Želeo bih samo da vas zamolim za jedan kratak komentar vezano za znači članak čiji je potpisnik, eto, pošto je tu i kolega Ivan Ilić, oktobarski broj glasnika komore, u koje je poseban odbor za sekundarnu i tercijarnu zdravstvenu zaštitu u jednom pasusu pomenuo pitanje uvođenja dežurstva, ali u skladu sa realnim potrebama i bez vremenskog ograničenja od maksimalno 40 sati nedeljno, kako aktualni propisi predviđaju. U tom članku je rečeno da će se u nekom narednom periodu na sajtu Lekarske komore, da kažem, naći kompletna ta pravna regulativa vezana za ovu problematiku. Mislim, to i u našoj ustanovi interesuje određeni broj lekara koji su uključeni u sistem dežurstva. E, ali na kraju tog članka je još jedan pasus gde posebni odbor predlaže da se pokrene inicijativa za izmenu propisa koji uređuju uslove i način definisanja beneficiranog radnog staža. E sad, znači u ovom prvom delu traži se, da kažem, što više dežurstava, a u drugom delu, da kažem, tog članka beneficiran radni staž. Mi znamo da u našoj zemlji beneficiran radni staž praktično imaju samo radiolozi koji rade u radioterapiji i rengen tehničari koji rade u radioterapiji i lekari i medicinske sestre tehničari koji rade u hitnim službama. Znači, to su samo te kategorije zdravstvenih radnika koji imaju beneficiran radni staž. Mislim, eto, da kažem mali komentar na sve to. Komentar, zamolio bih vas za kratak komentar vezano za skraćeno radno vreme. Mislim, da li uopšte postoji, da kažem, neko viđenje stava Lekarske komore Srbije. I treća stvar, ustanovama tercijarnim i sekundarnim je podeljen, da kažem, dopis u formi upozorenja od strane Udruženja za zaštitu prava izabranih doktora opšte medicine Srbije.